Koga sad hoćete da imitiram? A? Je može Luku i Aleksu? Može, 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 Luku i Aleksu. Luku i Aleksu. Da. Ajde, brate, požuri, moramo da stignemo na sastanak. Dobro, brate. Ajde, brate, pa požuri, ne može, kasnimo na sastanak. Dobro, brate, čeka me Mila. Ajde, požuri, ne možemo, jo, što si spor. Dobro, brate. Dobro, Mila.